Šesti sajam automobila, motora i pratit će opreme počeće 2. i trajit do 4. oktobra u Niškoj hali Čajir. Ovogodišnji Automoto Fest Niš 2015 okupiće i ove godine vodeće svetske proizvođače vozila, delova i autoopreme. Na oko 2000 kvadrata naći će se veliki broj regionalnih distributera vozila i autokuća. Biće izloženi najnovi modeli putničkog i teretnog saobraćaja, kao i motocikala, a srpsku premijeru imaće modeli Toyota Aventis, Q7, Volkswagen Caddy, Ford C Max, Fiat 500 i Hyundai Tucson. Na sajmu će svoje štandove imati distributeri autodelova i prateće opreme, autoškole i radionice, banke, leasing kuće i osiguravajuće društva, koji u vreme trajanja sajma spremaju posebnu ponudu za sve posetioce.